Mi ove godine 10. put po redu učestvujemo na ovom tradicionalnom međunarodnom sajmu. Organizator sajma je Opšte udruženje preduzetnika, Ugovorna privredna komora, grad Pirot, odnosno Fond za razvoj poljoprivrede. Zahvaljujući njima smo uspeli da organizujemo 13 proizvođača koji su učestvovali na ovom sajmu. Od toga 8 je bilo direktnih izlagača koji su bili prisutni na samom štandu, gde su mogli svoje proizvode i da ponude pre svega gostima sajma, menadžerima određenih hotela, a 5 njih je bilo indirektno, odnosno poslali su svoje robne marke, to je svoje proizvode, uzorke koje smo mi izložili gore. Ujedno smo učestvovali na oceni kvaliteta, gde smo dobili određene priznanje. Mi bez razlike bilo gde da odemo, mi se ne vraćamo, kažem, bez priznanja, zahvaljujući preduzetnicima koji to izuzetno kvalitetno rade i potvrđuju svoj kvalitet. Ove godine je za kvalitet na sajmu dobilo mlekara Ćirko za pirotski kačkavalj iz Krupca, zatim porodično gazdinstvo Marija Tošić za sir ovči i Dalibor Tošić koji je dobio za peglanu kobasicu, bojenska kobasica također. Drugo i četvrti su dobili za mešanac kačkavalj mlekarska škola koja još jednom potvrđuje kvalitet svih ovih proizvoda. Koliko je značajno za naše preduzetnike učešće na ovakvim sajmovima? Rekao ste 10 godina unazad učestvujete. Kakvi su pozitivni efekti ovakvih sajmova? Da vam kažem, mi smo radoviđen gost na Beogradskom sajmu. Zbog nas skoro pola sajma, pola Beograda dolazi, zato što kod nas može to da se i vidi očima, da se proba, a i da se kupi pre svega. Najviše dolaze naši Piroćanci koji žele pre svega da osveže svoje sećanje ka Pirotu. Dolaze i drugi. Rezultat ovih učešća ovog sajma, ovim preduzetnika, jeste što sve ove proizvode poznaje cela Srbija, pa i šire. Mislim da je to izuzetno dobro, da smo izuzetno dobro plasirali pre svega naše tradicionalne proizvode, počev od, da kažem, lekovitog bilja, meda, pirotskog jagnjata, mleka, prerađevine od mleka, od kačkavalja, sira, celjenog mleka, da li je ovče, kozijeg ili kravljeg, peglane kobasice i još ponešto što možemo da kažemo se sprema za naredni period gde će pirotski preduzetnici moći da izlože na sajmu. Ovo nam je još jedan izlog u svet, što nam je posebno pozitivno. Na sajmu, pored ovih preduzetnika, je učestvovala i turistička organizacija sa ciljem da se prezentuje budući sajam peglane kobasice u Pirotu, što nam je posebna čast pre svega da upoznamo celokupnu srpsku javnost o toj manifestaciji.